Zove se kamen želja. Onaj ko ga nađe i poželi svoju najveću želju, ostvarit će se. Ali ponekad svi planovi propadnu. Jesi li video Gerdu? Ne možeš li da zamisliš šta joj se desilo? Može li neko da mi kaže šta se ovde događa? Opasnost vreba. Zašto si ti tako hladna, a ti tako vruć, a ja tako zbunjen? Umesto toga su duhovi Snežne kraljice i Vatrenog kralja izašli iz kamena želja i opsednuli Rolana i mene. Juri, Maro, smak sveta stiže! Juri! Brzo! Znam kako, ali mi smo profesionalci. Zlo se probudilo. Možeš probuditi kletvu koja će naneti zlo gradu ili možda celom svetu. Imamo još sat vremena. U zamci smo. Snežna kraljica 3. Vatra i led.